Ešte jednu subotu za taj ritam koji je Bog stvorio za nas, prvo duhovni, a onda i fizički. I mi znamo da naša duhovnost nam donosi fizičke blagoslove na mnogo načina, i psihički, a isto tako i fizički. I mi verujemo da zapravo ne možemo da razdvojimo naše duhovno zdravlje od telesnog i psihičkog zdravlja. Nauka vrlo jasno ukazuje na to da telesno zdravlje utiče na mentalno i mentalno zdravlje na telesno, razne poremeće i bolesti koje nastaju recipročno, ali isto tako i duhovno. Mi koji verujemo da smo duhovna bića, vrlo je jasno da i naša duhovnost može da utiče na naše zdravlje i naša vera, ne samo nadprirodno, već i na jedan suptilan način, ako imamo mire, tako bit ćemo i zdravi i tako dalje, da ne dužim. Tako da hvala Bogu za taj veliki blagoslov koji nam je dao da bi smo mogli da budemo celi. Nastavljamo naše proučavanje kroz Evanđelje po Jovanu. Kao što sam već više puta rekao, ne idemo poglavlje po poglavlje, već se fokusiramo na odabrane teme koje ja smatram da su neke od najvažnijih Isusovih izjava. Pomolit ćemo se pre nego što otvorimo Božju reč. Oče naš, mi ti se zahvaljujemo što možemo otvoriti tvoju reč i što možemo biti vođeni tvojim duhom, i mi te molimo, Gospode, da nas ti blagosloviš svetim duhom, učiteljem i savjetnikom i tešiteljem kojim si nam ostavio. Naša je molitva da zaista razumemo ove tekstove, suštinu poruke, Gospode, i da naša srca odgovore na tvoj poziv. A mi smo ti zahvalni što ćeš to učiniti u Hristovo ime. Amin. Sad ne znam koliko od vas volite da jedete i koliko od vas kada ste bili mali ste voljeli da jedete. Ja kad sam bio mali sam jako volao da jedem i još uvek volim da jedem. I verujem da većina nas volimo da jedemo, osim kada toliko puno pojedemo da nam bude i loše, onda ne volimo što smo jeli. Koliko od vas je nervozno kada nema dovoljno hrane? Da. Ja mogu da budem u jednoj i u drugoj kategoriji, zavisno, ali normalno kada očekujem da ću jesti u određeno vreme, ako ne jedem i ako sam o tome razmišljao, onda postajem nervozan. Čak onako prosto osjećam, potrebna mi je hrana, nemam energiju, a neka to može da se pretvori u nervozu. Iako nisam onaj koji jede kad je nervozan. To mi nekako ne paša, ali kad ne jedem, onda budem nervozan. Znači, mora neki balans da se nađe. Hrana je jako važna. Hrana je jako važna u našem životu i mi ćemo danas da vidimo na koji način je Bog upotrebio našu potrebu za hranu. Ne samo da odgovori na nju, već i da nam prenese dubinske i suštinske poruke koje je imao za čoveka. Naime, mi smo, osim što smo duhovno biće, mi smo i telesno biće, kao što smo već rekli, ali nekada to telesno preovlada i uguši duhovno. Tako da nije problem što mi volimo da jedemo ili što smo nervozni kad ne jedemo, već je problem ako naše telesne potrebe, hrana je samo jedan primer telesnih potreba, ako naše telesne potrebe preovladaju ili uguše te duhovne potrebe. Ono što je najgore jeste što postoje ljudi koji su zaista gladni. Mi kažemo gladni smo, nervozni smo kad smo gladni, nismo dovoljno jeli i tako dalje, osjećamo se da nemamo dovoljno energije. Međutim, postoje ljudi koji su stvarno gladni. Ta naša glad što smo preskočili jedan obrok ili nismo baš jeli dovoljno dobro tog dana ili kako god, malo smo više bili aktivni, ta glad nije zapravo neka prava glad. To je neko trenutno onako malo krčanje creva. Prava glad je kada su ljudi, deca, gladni danima, sedmicama, kada zaista imaju tu dubinsku glad u sebi. I mi ćemo se danas upravo baviti dubinskom gladi, dubinskom potrebom koje je čovečanstvo imalo. I tekst nas vodi, šesto poglavlje nas vodi na Galilejsko jezero. Inače, ovo jezero, kao što znate, se u Bibliji naziva i Genesaret,
to je zapravo kako ga Jevreji zovu, isto Tiberijsko jezero. Sad u našem prevodu se to toliko ne javlja koliko u engleskom prevodu, na primer, ali zbog prisustva velikog grada koji je dobio ime u čast rimskog cara, to je, jezero se između ostalog zove i Tiberijsko ili Tiberijsko. U svakom slučaju, tekst nas tamo vodi i Isus prelazi iz Kapernauma, dakle, u Bitsajdu. Kao što vidite, to i nije tako veliki put vodom, ali očigledno da je ili bilo lakše da se pređe, ili je, Isus je hteo malo da se izdvoji od onih ljudi koji su ga pratili, od mnoštva koji su ga pratili, da se fokusira na druge stvari, možda i na svoje učenike, a i na druge ljude kojima je bila potrebna pomoć. U svakom slučaju, oni sada plove preko i šta se dešava? Tekst nam kaže da su ljudi ga i dalje pratili. Ljudi koji su videli čuda koje je Isus učinio, su ga oduševljeno pratili. Nekima je možda bilo potrebno da im se učini čudo, a neki su možda bili znatiželjni i hteli da vide još jedno čudo. Tako. Uvek ima oni koji se pridružuju u grupi, grupa stvara jednu atmosferu, jednu psihologiju mase i ljudi idu da vide šta se to važno dešava. Znači, bilo je tu sigurno i ljudi sa iskrenim potrebama, a i oni koji su tu bili, eto, da vide šta se sada tu novo dešava. I onda peti stih nam kaže, podignuvši, dakle, Isus oči i videvši da mnoštvo naroda ide k njemu, reče Filipu, gde ćemo kupiti hleba da ovi jedu? Mislim, to je stvarno bilo interesantno pitanje. Isus pita Filipa, gde ćemo mi sada da kupimo hleba? Mi ne znamo gde su oni bili, verovatno je da nisu bili u centru grada, obzirom da je to bilo veliko mnoštvo ljudi. Gde bi sad oni mogli da idu i da kupe hleba? Zaočekivati je da bi Isus to rešio, tako, zar Isus nije znao odgovor na to pitanje, imao ideju. Međutim, on sa određenim ciljom pita Filipa i sledeći tekst nam kaže da je on tu radio da bi testirao Filipa. Da vidi kako će se Filip sada postaviti u ovoj situaciji. Ali želim da primetimo još nešto. A to je da Isus želi da stavi učenike, da im da odgovornost. Da ih stavi u poziciju da počnu da služe. I sad Isus čeka šta će Filip da kaže. I Filip kaže, 200 groša hleba nije dosta da svakome od njih pomalo dopadne. 200 groša nije dovoljno. Ako se sećate, kada smo, pa negde sam skoro propovedao o toj propovedi gde se spominju groši ili dinari, dakle, jedan dinar je bio rimski dinar je bio dnevnica, znači govorimo o 200 dnevnica, više od 6 meseci dnevnica. Koliko bi sad to bilo novca, zavisi u kojoj zemlji se nalazimo, da li se nalazimo u Srbiji, u Hrvatskoj, u Bosni ili se nalazimo u Americi. Dakle, to nije mala svota, dakle, više od pola godišnje zarade. Pa sad vi znate koliko zarađujete, pa zamislite tu polovinu, eto, to je toliko novca. I Filip kaže, i toliko kad bismo potrošili, ne bi jedva bi svako od njih nešto pojeo. Ono što je druga mogućnost jeste da možda su oni imali tih 200 groša. Možda je toliko koliko su oni imali u svojoj kasi. I možda Filip kaže, pa mi kada bismo i potrošili svih onih 200 groša što mi imamo, jedva bi se tu neko najeo. Znači, ne možemo mi da rešimo njihovu situaciju. Međutim, tu se sad pojavljuje Andrija, drugi učenik Isusa, Petrov brat. I kaže, ima jedno momče, jedan dečak, i on ima 5 ječmenih hlebova i 2 ribe. Zamislite koji je sad to paradoks. Znači, upravo je Filip govorio o količini novca koji je ogroman. Kaže, pa ne može ni 200 groša. U Americi je šta, ne znam, 20.000 dolara, koliko bi to bilo, više od pola jedne prosječne zarade. Možda bude 20.000, možda bude 30, koliko ko zarađuje. I sada se pojavljuje jedan momak i Andrija ga uopšte i doveo, mislim, zašto bi ga neko doveo kod Isusa? Tako, verovatno da bismo se većina nas
nasmijali, potapšali tog dečka, rekli mu, dečko, idi ti pojedi tvoj sendvič negde tamo iza drveta i ćuti, od toga nema ništa. Ovde ima 5000 ljudi, a znamo da je to Biblija možda tu uračunala samo muškarce, tako da su, ako su uračunati žene i deca, a vidimo da je bilo momče, onda je tu moglo da bude ko zna koliko ljudi i 20000 ljudi i ko zna koliko. Kako god. Međutim, ovaj dečko dolazi i donosi svoje 5 hlebova i 2 ribe kod Isusa. Vrlo, vrlo naivno. Ne samo što je bilo naivno, ali više od toga bilo je iskreno. Ja se pitam koliko od nas bismo doneli svoj sendvič, to je verovatno bilo nešto što mu je mama možda spremila ili šta god je bilo, kakva god je bila situacija, koliko od nas bismo podelili naš sendvič? I još jedno pitanje koje se nameće je da li među tih 20000 ljudi ili koliko god je ukupno bilo sa decom i ženom, da li je moguće da više niko nije imao neki sendvič u svom džepu? Mi to ne znamo, sad neko bi rekao to je sad dokaz iz tišine, što se kaže u teologiji. Mi ne znamo, Biblija nam ne kaže to, ali možemo da pretpostavimo da je tu moguće bilo i drugih koji su imali sendvič, neku još ribu, sušenu, usoljenu ili neke hlebove, ali, jeli, pa šta sad to da se podeli, oni su razmišljali kao Filip. Sad to da podelimo neće biti nikom ništa, nego da ja to zadržim za sebe. Međutim, ovaj dečak dolazi i donosi ka Hristu njegovih 5 hlebova i 2 ribe. Zašto je on to doneo ka Hristu? Očigledno da shvatanje ovog dečaka o tome ko je Hristos je bilo različito od drugih ljudi. Očigledno da je ovaj dečak imao veru da će Isus nešto moći da uradi sa njegovih 5 hlebova i 2 ribe. Ne verujem da je bio toliko, da kažem, glup, oprostite na izrazu, da nije znao da to nije dovoljno za bilo 5000 ili 20000 ili koliko god ljudi. Znao je taj dečak da to nije dovoljno. Ali on je verovao da Isus nešto može da uradi sa njegovim sendvičom. I on je to učinio. I to je ono što je razlikovalo od njega, od svih ostalih koji su možda imali neki novac ili imali neku hranu u svojim zaveždajima i svojim korpama. I šta Isus radi? Tekst kaže, Isus kaže, posadite ljude, i ljudi su se tu namestili, 5000 ljudi, i onda kaže, uzevši one hlebove, davši hvalu, dade učenicima. A učenici, onima koji bijahu posađeni, tako i od riba koliko teša. I pazite šta se sad ovde dešava. Dakle, Isus, inače usput, da kažemo, ovde opet nije baš dobra ova rezolucija, hajde da to popravimo malo. I ono što Isus ovde radi, kada kaže davši hvalu, ovo malo podsjeća na večeru gospodnje. Ne znam da li ste ikad razmišljali. Davši hvalu, prelomi i reče. Neki smatraju da postoji tu aluzija na večeru gospodnju, inače Isus se posle drži, daje tu izjavu da je on hleb života i tako dalje. Tako da je vrlo, vrlo interesantno kakve su sve ovde aluzije u ovom tekstu. Ali ono na što ja hoću da se fokusiramo jeste opet činjenica da dade učenicima. Pazite, Isus nije sada ušao, uzeo tu hranu i delio ljudima. Možda bismo mi, da smo mi učinili to čudo, mi bismo to ovako delili i bacali ljudima i ljudi bi jako voljeli što smo mi to učinili za njih. Isus to nije uradio. Onaj tamo u zadnjem redu nije vidio šta Isus uradio. Dečko je donio taj svoj sendvičić, Isus se pomolio i rekao učenicima, ajde vi sada dođite. I oni su očigledno doneli 12 korpa koje se posle javljaju u tekstu. Mi to ne znamo sada, ali očigledno da je tu bilo nekih korpa, odakle korpe. Pa verovatno što su ljudi donosili hranu, bile su prazne, oni su imali 12 korpa i svaki učenik je došao. Isus mu je dao količinu te hrane koju je on umnožio i sada učenici idu i dele tu hranu. Isus je želeo očigledno da učenici direktno nose ovu hranu do ljudi. Možemo da zamislimo njihova lica kada su išli od jednog do drugog
čoveka i gledali tu decu, gledali te, te gladne ljude kako sa zahvalnošću uzimaju tu hranu i ne mogu da veruju i sigurno im govore, ovo je Isus sada stvorio. Dečko je doneo pet hlebova i dve ribe, Isus se pomolio i množilo se, jedite, neće nikada nestati. I tako dok su služili, gledali su lica ljudi, gledali su njihove osmehe, njihovu radost. I mogu da zamislim da se u njima nešto budilo. Kao što sam pre rekao, Evanđelje po Jovanu nas poziva u jednu dublju zajednicu, iskustvenu zajednicu sa Hristom. Jovan na početku svog Evanđelja kaže i od punosti njegove mi svi primasmo blagodat za blagodaću, Jovan 1.16. I govori o Isusu u kome se nalazi punina blagoslovi, koji je izvor istine, izvor blagoslova. 14. U nas se useli puno blagodati istine. Dakle, Jovan nam govori o Isusu koga je on sledio i pratio i on je shvatio da je Isus prepun blagoslova, prepun istine. I onda kaže, dok smo mi prebivali u njegovom prisustvu, mi smo primali taj blagoslov za blagoslov, neiscrpan izvor istine. Tako da ovaj primer sa hranom samo još ilustruje još jednom tu istinu Isusu Hristu, da je on prepun blagoslova. I da ako smo spremni da mu donesemo to malo što imamo, koliko god nema logike, Isus može to da upotrebi u svojoj službi. Da li su to hlebovi i ribe, da li je to prazna korpa koju sam spreman da dođem kod Isusa i da nosim ljudima. Ali ako dođem ka Isusu, on će me poslati da služim drugima. I dok služim drugima, tada ću doživeti radost. Isusa slede ljudi koji traže radost, koji traže ispunjenje života. Isus im rado služi, ali jedna od stvari koju Isus želi da ih nauči jeste da se oni sami uključe u službu. Jer je tu prava radost. Dok gledamo kako se ljudi raduju kada je njihova potreba zadovoljena. Dakle, mi možemo da odlučimo da budemo posmatrači. Oni koji posmatraju šta Isus radi, kao kada ljudi odu na utakmicu, fudbalsku utakmicu i posmatraju timove kako se takmiče i tapšu i navijaju za njih i nerviraju se kada gube i šta god. U svakom slučaju, mi možemo da budemo oni koji su u publici i koji će da navijaju. Koji će da posmatraju Isusa kako ide i čini čuda i koji će da se dive. Ali možemo da budemo i igrači. I to je ono što na šta nas Isus poziva. Da ne budemo samo pasivni posmatrači, već da budemo oni koji će deliti ljudima, kroz koje će Hristovi blagoslovi da protiču. Ono što je najgore, pogotovo u ovoj situaciji u kojoj se sad nalazimo, mi više ne idemo ni na utakmicu da budemo posmatrači. Sad možemo i preko televizije da gledamo utakmice, pa i crkve. Dakle, tehnologija koliko god nam pomaže da se povežemo, da ostanemo povezani sa bogosluženjima jedni sa drugima, s druge strane nas sve više udaljava jedne od drugih. A Isus želi da nas poveže i poziva nas da budemo kanali njegove milosti. I jedna od velikih poruka koja se nalazi u ovom tekstu, za koju verujem da je nekad propuštena, jeste ta želja Isusova da njegovi učenici nahrane ljude. On pita Filipa, Filipe, kako ćemo da nahranimo ljude? Nemaš veru, Filipe? Hajde da ti pokažem nešto. I onda dolazi dečkić koji ima više vere od Filipa i onda Isus čini čuda i sad ih Isus uključuje da se zaraze, da osete te blagoslove, da osete kako je to slatko. Frederick Buchner je rekao, gde tvoja duboko zadovoljstvo se susreće sa dubokom gladi ovoga sveta, tu ćeš naći svoj budući poziv. Znači, svako od nas ima neki izazov u sebi, nešto što voli. Radujemo se možda kad vidimo da su ljudi nahranjeni, radujemo se kad vidimo da su ljudi utešeni, radujemo se kad smo nešto napravili. Možda nešto možemo da napravimo rukama, ne znam, da postavimo pločice ili šta god, čime god se bavimo. Prodajemo kuće, propovedamo, farbamo, čistimo, postavljamo podove, u administraciji smo, šta god da radimo. Dakle, očigledno da tu postoji neka naše zadovoljstvo. I ovaj autor kaže, gde to naše zadovoljstvo susreće potrebu sveta? To je naš poziv. To je naš poziv. Ono što nas čini radosnim, ako se susretne sa onom
za čim su ljudi gladni. Tu nas Bog poziva da mi služimo. Dakle, da svako treba da preispita svoje darove. Biblija govori o darovima koje nam daje duh. I tu se nalazi naš poziv koji nam Bog daje i to je ono na šta pokušava Isus da ohrabri svoje učenike. A dalje u tekstu 11. stih nam kaže, a Isus uzevši one hlebove i davši hvalu dade učenicima, a učenici onima koji bih posljednji, tako i od riba koliko hteše. Isti tekst, oprostite, ali ono što sada želim da naglasim jeste da su mogli da uzmu koliko god su hteli. Dakle, nije bilo granice. Kao što sam rekao, Jovan kaže, i od njegove punosti mi smo uzimali blagodat za blagodaću. Dakle, Isus je neiscrpan izvor blagoslova i ovaj tekst još jednom to pokazuje. Htio bih da još jednom razmišljamo o ovom aktu koji je mladi dečak uradio. Znači, koje su bile njegove opcije? Njegova prva opcija je bila da pojede svoje hlebove i dve ribe, ili možda da podeli sa najboljim drugovima. A druga je bila da rizikuje da ostane gladan i da odnese kod Isusa. I ono što nam, još jedna od poruka koju nam ovaj tekst pokazuje, odnosno događa, jeste da ako uložimo u Hrista, u njegovo delo, u potrebe ljudi kojima Hristo služi, Isus će to da umnoži. I ovaj dečko ne samo da se i on sam više najeo, pošto je mogao da posle da jede koliko je god hteo, ne samo pet hlebova i dve ribe, već su se svi ljudi najeli i njegov mali akt vere je pomogao mnogim ljudima to. Možda su tu neki padali u nesvest od glade. Mi imamo puno primjera u Bibliji da je vernost jednog čoveka je spasila čak čitav narod. Razmišljajte o Josifu, razmišljajte o Avramu, razmišljajte o Iliji koji stoji na Karmelu, koji je preokrenuo tok istorije Božjeg naroda. Na kraju krajeva o Isusu Hristu. Biblija je puno primjera vernih pojedinaca. Te jedan čovek je promenio tok istorije. Jedan čovek, Josif, koji je spasio ne samo svoj narod, već i egipatski narod od gladi, svojom vernošću Bogu. Nekada nam izgleda da ono što mi imamo su baš kao pet hlebova i dve ribe. Ali Isus želi da nam kaže da ako to budemo donali ka njemu, koliko god da nema nikakve logike da Isus može da napravi nešto sa onim što ja imam, Isus nam kaže ako u veri to predamo njemu i spremni smo da mu se stavimo u službu sa tim što imamo, da on to može toliko da umnoži, da je to neverovatno. Dakle, do razmere da nikada ne nedostaje. Tako da najbolje ulaganje koje možemo da ostvarimo jeste u Isusa i u njegovo delo. U duhovni život, u duhovnost. Radije nego u telesne i svetovne stvari. I onda Isus kaže, kad se nasitiše, reče učenicima svojim, sakupite komade što pretekoše da ništa ne propadne. Isus nije želeo da ništa od onoga što se umnožilo ne propadne. E sad, kako je to izgledalo? 13. stih kaže, sakupiše i napuniše 12 kotarica komada od pet hlebova ječmenih što preteče iz onih što su jeli. Šta to znači pet kotarica komada? Šta su oni to skupljali? Neko nešto zagrizao i ostavio parče hleba, ne kaže ribe, ali pretpostavljamo da je moglo i toga biti. U svakom slučaju, to su ostaci, to što je neko zagrizao, što možda neki od nas pojedemo posle naše deca, možda sad u toku COVID-a smo prestali da jedemo kompletno jedni posle drugih, ja sad ne znam, imamo različita mišljenja, verujem po tom pitanju, ali kako god, neki od nas pojedemo posle dece, posle unuka, neki čak ne ni to. Nije to baš prijatno jesti posle nekoga, pogotovo ako ste malo gadljivi. A Isus kaže, no, i to sakupite. Sve da sakupite u kotarice, da ništa ne propadne. Ništa nije za bacanje, što su nas i učili, ali tako naši roditelji, hrana se ne baca. I to je upravo Isus njima rekao. Međutim, ovde se iza krije veća poruka. A to je da se ne treba razbacivati sa Božim blagoslovom. Znači, ako nam je Bog nešto dao, ako nas je Bog nečim blagoslovio, ako si se za nešto molio u životu,
I Bog ti je to učinio. Nemoj to da staviš negde na donju policu, u neku fioku, u garažu, tamo gde držimo stvari koje nikad ne koristimo i nismo koristili 10 godina. Nemojmo da razbacujemo Božje blagoslove ili da ih zaboravljamo. Dakle, Isus želi da sve što je učinio za nas, da to jako cenimo. Dakle, a interesantno je kad ovo stavimo u kontrast onoga što je Filip rekao, izgledao kao da je Filip možda hteo da sačuva novac. A Isus mu pokazuje, evo šta treba čuvati. Evo kako se čuva i sakuplja u kasicu za carstvo Božje. Kada se služi Gospodu, onda to i pretekne, a to što pretekne, nemoj tako da ostaviš čak ni malo ostatke, već sve sakupi. I neki smatraju da iza toga postoji još jedna veća poruka koja se otkriva kasnije u istom evanđelju, evanđelju po Jovanu 17. poglavlju 12. stihu, gde Isus rekao u svojoj molitvi Ocu, dok ja bijah s njima na svetu, ja ih čuvah u ime Tvoje. One koje si mi dao sačuvah i niko od njih ne pogibe osim Sina pogibe. Dakle, Isus je ne samo rekao da se sačuvaju hlebovi, da ništa ne propadne, već kasnije u evanđelju po Jovanu Isus otkriva da se on trudio da sačuva sve, konkretno ovde svojih 12 učenika. Isusu nije bilo pravo što ga je Juda izdao. Isus je i njega pokušao da sačuva. Oni su, možemo da zamisliti, bili pod kakvim napadama samog đavola kako bi se obeshrabrili da ne budu Isusovi učenik. Isus je želao sve da ih sačuva. Svih 12, da ništa ne propadne. Jedan od onih koji su delili je bio i Juda. Međutim, nažalost, njegova kotarica je propala. Isus želi na isti način da sačuva svakoga od nas. On ne želi da niko od nas propadne. I ovde vidimo pravi stav Boga, punog ljubavi, koji je došao na ovu planetu, ne da onako tek prohoda, pa koga izleči, izleči, da što pre to završi, ode na krst i da se vrati na nebo. Već Isusa koji služi sa srcem, koji kada učenici, kada je čovek odustao od svog sunarodnika, od svog prijatelja, Isus nije odustao od nas. I on je taj koji nas pokreće da služimo jednim drugima. Što nedvosmisleno otkriva da Bog nas više voli nego što mi volimo jedni drugi. I hvala Bogu da je tako. Ali on želi da nas nauči da makar malo pojačamo tu našu ljubav, i ne samo ljubav, već veru. Jer ne treba da pretpostavimo da Filip ili bilo ko od učenika nije volao druge ljude, ali oni nisu imali veru da je moguće tako nešto učiniti. I sad tekst nastavlja, oni se vraćaju nazad preko sa jezera prema Kapernaumu i tu se dešava čudo, mi se tu nećemo zadržavati, ali je zanimljivo, je li tako, da je jedno od najvećih čuda, dakle, tu prikazano u toku Oluje, Isus ponovo hoda po vodi, dakle, da sumiramo, ljudi su došli preko jezera za Isusom zato što je on činio čuda, ljudi su videli čudo hranjenja, 5000 ljudi plus žene i dece, učenici su videli kako Isus hoda po vodi i sada Isus prelazi jezero, ide u Kapernaum, u okolinu Kapernauma i ljudi ga opet tamo prate. I onda Isus se njima obraća u 26. stihu i kaže, zaista, zaista vam kažem, ne tražite me što čudesa videste, nego što jedoste hleba i nasitiste se. Dakle, Isus njima jasno kaže, he, vi ste ovde došli zbog, kako smo mi umeli da govorimo, hleba i ribe. A mi znamo da Isus želao da ih nahrani i nije bio problem sa tim. Ali izgled i tekst kaže, ljudi ga prate zbog čuda, ljudi idu za njim zbog čuda. Međutim, Isus sada nama ovde otkriva da nisu oni toliko privučeni nekim duhovnim čudima, već telesnim blagoslovima koji primaju. I u ovom tekstu nalazimo da su hteli da Isusa učine i carem. Pa kako i ne bi, zamislite kakav bi to bio car, predsednik, što mi danas kažemo, koji bi mogao da stvori koliko god treba. Pa i ovi naši danas mogu da štampaju pare koliko god treba, nikad nestaje, ali mi znamo da to nikuda ne vodi. To smo toliko naučili. Međutim, Isus nije takav. Isus zaista stvara. Isus ne pravi neku lažnu, jer tako, političku ili ekonomsku sliku.
Isus je zaista bio car koji je mogao da nahrani ljudi. Naravno, oni bi želeli da imaju takvog cara koji će da sredi sve probleme, pa i ekonomske. Ali Isus kaže, ja sam tu zbog nečega, zbog nečeg drugog. I u nastavku kaže, starajte se ne za jelo koje prolazi. Vaše trenutne potrebe, vi ste trenutno gladni, to je u redu, ja ću da odgovorim na tu potrebu. Ali vi imate mnogo, mnogo dublju potrebu. Kao ono dete koje je stvarno gladno, koje nije jelo nedelju dana u odnosu na nas, koji smo preskočili jedan obrok, pa smo gladni i malo nervozni. Ali postoji ta prava dubinska glad o kojoj Isus ovde priča i on im kaže da oni treba da jedu jelo koje ostaje za večni život, koji Sin čoveči želi da im da. I šta sad oni kažu? Dobro, ajde, kad smo tu, kad već hoćeš da kažeš da si ti Mesija, kakav ćeš ti znak da nam pokažeš da si ti Mesija? Kao što smo rekli, tekst je rekao, oni su ga pratili zbog čuda koje je činio, onda je nahranio 5000 ljudi, pa je hodao po vodi, i sada oni njega opet pitaju, kakav ćeš znak da učiniš? Pa to je stvarno bilo nerazumno. Kakav još znak Isus treba da učini, da bi, šta još to treba da se desi, da bi oni shvatili da je Isus zaista utelovljeni Bog, božanski Mesija koji je došao. I onda dolazi izazov od njih. Ocevi naši jedoše manu u pustinji, kao što je napisano, hleb s neba dade im da jedu. I sećamo se svi događaje o mani. Naravno, ova slika, verujem da svi shvatate, je netačna u pojedinostima. Oni nisu skupljali pogačice ili hlebčiće, već zrnevlje od koje su pravili brašno i onda su ga kuvali ili mesili hleb i tako dalje, kao što nam Biblija kaže, ali kako god, padala je mana i oni kažu, he, u pustinji nas je Mojsije nahranio. Hajde da vidimo šta ti možeš da učiniš. Pa čekajte, ali ih nije Isus nahranio? To su ti isti ljudi. Čitajte tekst. To su isti ljudi koji su se najeli prethodnog dana. Ovo poglavlje govori o dva dana. Isti ljudi dolaze i kažu, Mojsije nam stvorio manu, šta ćeš ti da učiniš? Pa sad ja ne znam da li oni hoće neku bolju hranu, da li im nije odgovarala trpeza prethodnog dana, ali ovo nema nikakvog smisla što oni rade. I onda Isus sada okreće malo razgovor ka pravom suštinskom problemu. Tada im reče Isus, zaista, zaista vam kažem, Mojsije ne dade vama hleba s neba, nego vam Otac moj daje hleb istiniti s neba. Kao prva greška koju su napravili jeste da su rekli Mojsije nam je dao hleb. Jer njima Mojsije je dao hleb i njima Mojsije je dao hleb. Znači, oni su nekako Boga tu isključili i očigledno Mojsiju su dali jedan pedestal, jednu visinu koju mu nije pripadala. I Bog njima nije bio u prvom planu, već ovaj čovek koji je nešto obezbedio. Kao što su kasnije hrišćani počeli da obožavaju učenike koji su već bili mrtvi, pa su ih napravili svecima i tako dalje, umesto da su se okrenuli ka Bogu. Znači, i Isus njima kaže, prvi problem je što Mojsije vama ništa nije dao, nego moj Otac. Dakle, njihov problem je očigledno bio duhovne diskonekcije sa Bogom. Oni su bili prilično telesni, oni su išli za Isusom zato što je Isus im davao hranu, lečio njihove bolesti, ali oni uopšte nisu marili za to da li Isus Mesija, niti su mislili da je on Mesija. Ko zna, mnogi su možda mislili, ma šta me briga, ko je on, da ja dobijem moju porciju hrane, da on meni izlači bolest, pa nek bude on ko hoće. Dakle, ljudi, tu su bili ljudi, izgleda jedna dobra većina koja nije zapravo bila istinski duhovna. I onda im Isus kaže, jer hleb Boži je onaj koji silazi s neba i daje život svetu. Ono što je problem, da, svi prepoznajemo sigurno ovo, oni koji žive u Americi znaju šta je Cheerios, ovo je neki multigrain ili šta god, neki miks. U svakom slučaju, ovo je suština što Isus pokušao da im kaže. Ok, vi hoćete da ja vama stvorim Cheerios, pahuljice, neka tako. Jel to hoćete? Ali ono što vi ne shvatate, da onaj koji stvara, stvoritelj svega toga, stoji među vama. Dakle, vi hoćete da jedete Cheerios, a Bog je s neba sišao
da dođe do vas, da vas spase, da vam večni život, a vi ste se zalepili za čirijas, za pahulje. Zalepili ste se za manu. Dakle, to je ona tragedija ljudskog postojanja, dakle, da se mi toliko opteretimo nekim sitnim prolaznim stvarima, a Isus hoće u tome da nam pomogne. On ih je nahranio, dakle, nije problem u tome. Nije problem što su oni bili gladni. Problem je što ih je to jedino zanimalo. Da Isus njima pomogne, to je kao kada bismo se molili samo za naše financije. Učini Bože da ne bude problema na poslu, učini da dođe neki novac da mogu da platim račune, učini da me prođe koleno, a u suštini me baš za Boga nije toliko briga, niti za Božje delo, niti da se ljudi spasu, niti propovedam, niti čitam Bibliju, ali bih voleo da blagoslovi nastave da dolaze. A Isus je, ja verujem, još uvek voljen da sluša naše molitve zbog svoje milosti i ljubavi, ali problem je što promašujemo cilj. Mi smo se fokusirali na ono prolazu, na čirijost, na sitnice, u odnosu na otkrivenje samoga Boga. Dakle, Isus nam nudi svoje lično prisustvo, ne jedan mali, jedno malo čudo koje će se desiti i problem koji imamo možda sa financijama ili nečem. On nam nudi da bude lično prisutan, a ne da nam pošalje samo jedan ček. Tako da ono što ja vidim u ovom tekstu je, nema problema, pomoći ću ti ja sa tvojom potrebom, ali ja hoću da postanem deo tvog života. I hoću da te tako da blagoslovim, da ti te blagoslove sada prenosiš i drugima, da i drugi mogu, dubinska glad drugih ljudi da može da bude zadovoljena. I ljudi sad, kad im Isus rekao, Bog vam daje pravi hleb s neba, oni kažu, daj nam Gospode svakda taj hleb. Ali očigledno oni još uvek ne razumeju šta im Isus govori, a to vidim u sledećem tekstu, Isus kaže, ja sam hleb života. Koji meni dolazi neće ogladneti, koji mene veruje neće nikada ožedneti, nego vam kazah da me i videste i ne veruje. Dakle, ovde imamo ljude koji su doživeli Isusova čuda ne jednom, nego više puta u roku, ne samo ta dva dana koja su ovde opisane, već i prethodno, pošto ga prate od ranije, sve su to videli i na kraju još uvek ne veruju u Isusa Hrista, a on im se otkriva kao pravi hleb života. Kao što kotarice nikad nisu se ispraznile od hrane, Isus kaže, koji mene jede, nikad neće ogladneti. Dakle, taj prizor kotarica koje su uvek bile pune hrane, zapravo su slika onoga što nam je dato Isu Hristu, koji je uvek pun blagoslova, uvek pun te hrane, te hrane koje zadovoljava te dubinske potrebe naše duše. I on je jedini koji to može da zadovolji. A mi još uvek hoćemo čirija. Ja verujem da je jedna od poruka za nas danas koju bi nam Isus dao jeste, ja sam lično došao sa neba, a vi hoćete samo pahulje. Hoćete samo male stvari. I želim da izazovem sve nas, uključujući i sebe, da se zaista molimo za susret sa Hristom. Isus je taj hleb. Ako se molimo da nam bude bolje, da nam imamo neki problem ili smo depresivni ili šta god, zdravlje, šta god da je situacija, sve su to dobre stvari, ali jedino pravo rešenje za naše probleme na osnovu Isusovih izjava jeste njegovo lično prisustvo. To je pravi hleb, to je ono što nam zaista treba. Ta praznina, to nezadovoljstvo koje imamo u sebi, gubitak smisla, to je zapravo nedostatak Hristovog prisustva u našem životu, njegovih neiscrpnih blagoslova. Svi znamo da na čiriosu ne može baš da se ima dobro zdravlje, a takvo je duhovno zdravlje svih nas koji samo se fokusiramo na mala sitna čuda koja Bog želi i može da učini u našem životu, ali to nije zadovoljenje naših dubinskih potreba. I zato još jednom želim sve nas da pozovem da zatražimo od Isusa da nam još jednom da taj živi hleb, svoje lično prisustvo u našem životu, jer on je jedini koji to može da zadovolji u nama.